Pričaj mi kad ti neko čuje, Čujemo mislim me, da je Vojko? šmutao. Idi pročitaj obaveštenje i odmah se presvučeš u Fibodeo dok si ovdje. Šta ti je? I prati Priča obaveštenje. ti ljubiče sti. Pričam. Pa šta ćeš, ajde. Ono, radio sam za FIP, pa me interesuje da li sam prošao. A prijavio si se za Jesi, FIP. brate moj. Ispitaj ga, Vajdas. Šta? Mora Vajda da te Da, dio si ispita. kažu, e, E, slušaj možeš da sad ga ovako. ispitaš. Ovdje mora da izađemo malo napolje, zato što je zagušljivo, inače, ovaj, ja sam Ajme, guverner. vrući, vrući. Ovaj, guverner više klase. Pa ja sam to Stručnosti. radio, pa me zanima samo to, rezultati. Aha, rezultat, dođi vamo, znači pre ovaj nego što se zaposliš kod nas moraš da imaš ovaj fizičke spreme i mentalne spreme. Aha. I vrati onu zmiju, znači to prvo pre svega. Čekaj, čekaj da je vratim. Malo se komirala, Ćuti, ali... ćuti, dođi vamo. Prvo Proverite fizičke one testove ili psihofizičke, hoćete fizičke prvo testove ili fizičke psihofizičke. ili psihičke? Ma šta god da će. Hoćemo prvo fizičke. Ajmo fizičke. Može, ajde. Ne, prvo ćemo psihičke, brate. Možeš ti meni da pričaš, Dobro. može. Ovako. Šta? Ništa, ćuti. Stojiš na magistrali. Dobro. I ne iđu dva auta. Dobro. Razumeš? Dva krigera. Dobro. I jedan te udari, drugi prođe pored tebe. Dobro. Šta si ti pogrešio tu? Kao FIB. Znači, zaposlen si u FIB-u. Pa I pogrešio stojiš na sam to što magistrali. stojim na magistrali. Bez Nije, ičega. brate moj. Nije, nije. Dobro, nije samo Prvi, to, evo znači, speeding pao si. da. Pogrešio Stoje si na zato što si magistrali, glup to je da te njihov posao. udari, Šta još? Eto. Ništa, brate moj. Stojiš sad ovako. Na grani stoje... Na grani stoje četiri majmuna. Ti si lovac. Šumar. Ideš, znači, imaš pušku, ubiješ dva majmuna. Treći majmun padne sam, koliko je majmuna ostalo na grani? Pa, ostalo je tri. Kako tri, brate? Nije, brate, tri majmuna. Pa dva si ubio i ona su ostala na grani. Jesi rekao da su pali? Ne, brate moj, nego nije ostao ni jedan majmun, nego jedna mačka, brate. Kako to? Pa mačka se podrazumeva. Ajde sad Daj skini mi to samo kako zove pasoš, ne patike. znam, ne znam, nemam svoj Skini. pasoš, daj mi pasoš. Skini patike i skini gore zmiju i Čekaj skini samo da mi sve, da znači. pasoš da upišem da smo ga ispitali. Daj mi samo Da, pasoš, da je druže. pao ispitivanje, da, to naravno, naravno. Prvo mi daj pasoš pa ću ja moju legitimaciju da ti Čekaj dam. samo, nemam, nemam mesta u... Daj Nemam mesta u pasoš, rancu, to je druže, problem. prvo pasoš daj. Nemaš mesta u organizaciji. Skini tu masku z glave, brate. Odmah. A, pa ove iz familije Darkin, oni su inteligentni mnogo. Možete odmah da ga U, primite. da. Da, Darkini su inteligentni ljudi. Evo Ništa, ti, ništa, sad druže, ćeš vidjeti. nismo ništa učili, Evo ti, znaš kakvi druže, su, moja ali... legitimacija. Izvoli moju legitimaciju. Nema veze, ispalati. Nastavite, kolega. Ništa, ništa, znači Mislim, ovako. jesu oni pametni, ali samo što mene ništa ne uče, tako da ono. Pa nema ništa, ovaj... Ali vi znate mog tatu, možda se u lošim odnosima, ne veze, nije Milan Da, Darkin, da. meni je drugi tata. Koji je Meni to je drugi tata. ovaj... Zoran, Koji je ovaj Zoran Darkin, Kane? znam. Ne, Akira. Akira ti je tata. O, Da, on... ne, on ti je IQ, Odmah već 50%, već ima šanse da prođeš u FIB, ako si Tako je, rekao da tako si je, IQ. ali ne, ali kako ja imam šta se prođem kad sam ja glup, jedino Ništa, ako nekako kolega, preko porodice. ništa, tata sad mu ćemo je fizički, skini vrlo pantalone, inteligentan čovjek, nastavite skini dalje, gore, nastavite. taj bluzon, odmah. Sad ide fizički. 50 bodova za ovo što si rekao da ti je tata Akira. Tako je, tako je. A Ajde, gospodine, skini vi to šta glavu. čekate? Lako! Poštovanje, Poštovanje treba vama. mi jedna usluga. A, to si ti, Što brate. je toplo? Reci. A, da. Čutiš. Može sa strane. Samo da vidim, sad ovdje imamo neko ispitivanje, pa ću odmah da završim to. Gospodine, začekajte nas unutra u firmu. Okej. Ajde, ajde, žibaj. Aj, ali problem što imamo u tetovažu Ćuti, bre, ćuti. Šta Ah, piše na toj čudi. tetovaži? Slušaj sad ovako, Akira, znači ne znam. ovako, merimo vrijeme Čudi trčanja tata. oko zgrade FIB, se čujemo? Aha. Merimo, znači, ja na štoperici A kuda ovdje, idem? ćuti, bre, znači, slušaj. Ja na štoperici merim, sad je, znači, 5:37, tako? Da. Ti, znači, do
5 i 40 moraš da istrčiš dva krugova oko FIBA i primjer se. A kuda idem sve? Ideš u krug oko FIBA, brate, čuješ šta sam ti rekao, kako kud ideš, brate? Može do gore, do kralja i... A polako, to je Kirin sin, moraš malo sporiti da pričaš. A da, da, slušaj, slušaj, znači ovako, ideš oko FIBA, brate, krug trčiš, cijel krug i vraćaš se. Aha. Vreme ti teče, brate, imaš dva kruga, tri i... Ćao. Jedan, dva, jedan, dva.